Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. U Kaluškoj klinici, jednoj od klinika državnog međusektorskog kompleksa očnih klinika Svjatoslava Nikolajevića Fjodorova, posebna pažnja se poklanja retinopatiji prevremeno rođene dece. Statistike navode podatak da 10% prevremeno rođene dece mogu da imaju ovaj zdravstveni problem i zato se ovom problemu svuda prilazi veoma ozbiljno. Конечно, большое значение это детство. Naravno, veliku važnost imaju deca. Deci se posvećujemo i potpuno drugačije se odnosimo prema ovom problemu. Briga u vidu dece naš su glavni pravac, zato što su suviše teški problemi kod dece sa poremećajem funkcije vida. I ukoliko se ovi problemi ne reše u ranom detinjstvu, onda se oni razvijaju čitavog života i ne prestaje u dečijem uzrastu, poput dečijih bolesti. Dečije bolesti su karakteristične za decu do 5-6 godina. Kada pređu taj uzrast, dečije bolesti se nikada ne sreću kada ta deca odrastu. I tu ulogu igraju i vakcine, i uzrast, i tako dalje. U oftalmologiji toga nema. Sve dečije bolesti, ako se ne reše na vreme, one će se razvijati čitavog života i na kraju dovode do nepovratnih posledica i do invaliditeta. To se odnosi i na kratkovidost i na patologiju mrežnjače. To se odnosi i na patologiju prevremeno rođene dece. Prevremeno rođena deca su veoma složena oblast i trenutno za prevremeno rođenu decu radimo veoma mnogo i razradili smo i nove pristupe monitoringu, rokove monitoringa, rane rokove laserskog lečenja i sada su završena i međunarodna ispitivanja primjene anti-VGF preparata kod dece. Znači, postoje preparati koje je dovoljno dati detetu bukvalno u prvim danima posle rođenja, prevremeno rođenom detetu koje ima problem sa vidom. Dovoljno je dati jednu injekciju i kod neke dece se problem sa razvojem vida odmah rešava. Kod neke dece potrebno nam je izvesno vreme da postignemo rezultat, kako bi prevremeno rođeno dete sa ekstremno malom telesnom masom, dete od 500 grama, moglo malo porasti. Mi treba da dobijemo bitku s vremenom, da bismo mogli doći na sasvim drugačiji nivo lečenja patologije prevremeno rođene dece. To je naš pravac i mi se na tom planu razvijamo. Objavili smo nekoliko monografija, izvanredne atlase, sada smo imali odbranu doktorske disertacije mog zamenika, doktorke Irine Trifanjenkove, novi dijagnostički pristupi kod retinopatije prevremeno rođene dece. Izuzetno dobar rad, odličan rad. Različita istraživanja vaskularnog sistema oka, angio OKT. Izuzetno je teško uraditi angio OKT kod odraslog, a kod deteta koje ima 600-700 grama, koje je staro 4-5 nedelja, treba uraditi ovaj angio OKT kako bi se mogla napraviti jasna prognoza kako će se kod njega razvijati ovo stanje, ovo oboljenje. Mi smo razradili sve prognostičke faktore i u potpunosti smo razradili čitav algoritam lečenja. Retinopatija se ne razvija kod sve prevremeno rođene dece, ali treba da znamo, kod ovog deteta će to biti, a kod ovog neće, i da na vreme počnemo lečenje, jer postoje različiti pristupi, različiti rokovi lečenja i lečenja na najrazličitijim stadijumima. Ovo je zbog toga veoma interesantan pravac, veoma ozbiljan pravac, veoma obiman i on je neophodan, jer ukoliko kod ovakvog deteta nastupa slepilo u prvoj nedelji života, to dete nije moguće izlečiti. Ono ostaje slepo čitavog života. Вылечить этого ребенка невозможно. Он слепой на всю свою жизнь. Upravo zbog ozbiljnosti ovog zdravstvenog problema napravljeni su posebni protokoli za dijagnostiku, ali i za lečenje retinopatije premature. U Kaluškoj oblasti se godinama sprovode pregledi sve dece koja su prevremeno rođena, samo u cilju da se ova bolest dijagnostikuje na vreme. 30 let takvom zanimajem se te probleme. 30 godina se mi bavimo ovim problemom, i mi u Rusiji i ovde. Otvorili smo dečiji dijagnostički centar u Rusiji, u Kalugi, jer imamo veoma velik priliv dece. Kod nas dolaze deca iz čitave zemlje, dolaze deca iz cele Rusije. Zbog toga je naravno potrebno stvoriti uslove i za ovoliki broj dece, jer ta dijagnostika je nestandardna.
Mi pregledamo svu decu sa retinopatijom prevremeno rođene dece. Radimo to u kabinetu za katamnezu. Katamneza je dinamika posmatranja sve prevremeno rođene dece, praktično tokom čitavog života, čak 20 godina. Kod nas su deca od rođenja do uzrasta od 18 godina. Po našim ruskim standardima, sa 18 godina dete je još uvek dete. I svi oni su obuhvaćeni lečenjem u dečijim bolnicama. Mi imamo veoma mnogo ovakvih pacijenata. Obučili smo lekare, naučili smo ih pristupima, metodama lečenja, napravili smo izvanrednu dijagnostiku, izvanredne uslove za rad i, naravno, podigli smo nivo lečenja dečije patologije koji omogućuje stabilizaciju i lečenje svih dečijih bolesti, i urođene, i nasledne, i stečene. Dakle, deci posvećujemo veliku pažnju. I vrađene, i nasljedstvene, i prijabrijetene. Поэтому детству мы уделяем большое внимание. Problemi sa vidom se uvek i svuda doživljavaju kao poseban problem koji zavređuje potpunu predanost, maksimalna ulaganja kako u opremu, tako i u medicinski kadar. Zato je odeljenje koje se samo bavi problemima sa vidom kod dece neophodno. Здесь, конечно, мы бы открыли в Новом Саду это детское отделение. Mi bismo ovde u Novom Sadu naravno otvorili takvo dečije odeljenje, ali ovde nas koče kadrovi. Potrebno je, naravno, obučavati mlade kadrove, oftalmologe, i ovde, naravno, postoje izvesni problemi. Isključivo treba rešiti kadrovski potencijal. Kupiti opremu i izgraditi objekat, to nije najsloženiji zadatak. Ali naučiti lekare, obučiti ih da rade i daju taj svoj doprinos čitavog života, to je daleko složenije. Ali mi radimo u tom pravcu i nadam se da ćemo se i sa time izboriti i da ćemo ovde u Novom Sadu napraviti dobar dečiji centar po ugledu na to što smo napravili u Rusiji. Znači, na ovom planu imamo svoj pristup, svoja razmišljenja. Ništa u životu nije nerešivo. Potrebno je samo hteti i pravilno pozicionirati. I sve probleme je moguće rešiti. Imamo dobru budućnost. Bez obzira na COVID i bilo šta drugo, život se ne zaustavlja, život traje. Samo je u takvoj situaciji potrebno doneti pravilnu odluku i postaviti cilj, zadatke, u zavisnosti od situacije i kretati se ka cilju. Ne sedeti, ne smišljati, nego raditi. Treba ići napred i zato ići ćemo. Ne sedeti, ne rastuždati, a djelati. Nada ići vpred. Zato budemo dvigati. Stalna gostovanja ruskih oftalmohirurga u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu su dokaz saradnje kojoj je cilj dobar vid svakome, a naročito deci. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.